Šta je kultura? Pa... aha, kultura je kad smo kulturni. Tako, baba Verice, kada nekome ko je stariji od nas kažemo dobar dan. Tako je. E pa, dobar dan i vama. Tako je, pile babino. A ne samo to, nego kultura je sve što smo mi stvorili. Kultura je i kada imamo kulturu gajenja cveća. Ti znaš da baba Verica najviše voli da gaji cveće. Pa da, kad da. Kažemo dobar dan, pa kada čitamo knjige, pa kada poštujemo starije, poštujemo decu, naše drugare, poštujemo bate i seke, jel tako, Ida? Kada nismo ljubomorni, sve što smo stvorili, to je kultura. Ne možemo da živimo bez kulture. Kultura najviše govori o nama, razumeš? A to znači da smo kulturni ako idemo i na bal? I u pozorište, i na bal, i u bioskop, i na koncert, i gde god da idemo, svuda je kultura. Tako? Na šta prvo pomislite kada čujete reč pozorište? Na lutke! A znaš na šta baba Verica pomisli? Šta? Na magiju. Pa na jedne, ovako ima tamo, postoje neke crvene plišane zavese. Pa kad se one ovako razmaknu ili se podignu, onda počinje magija. E, to je za baba Vericu pozorište. Vaša omiljena bajka. Pa, moja omiljena bajka je Cveće male ide. Može, može. Ja volim i Ružno pače, pa volim i Crvenkapu, a volim i ove malo modernije. Ima jedna Zvonar Bogorodičine crkve. Aj, da, to volim. Da, da, da. Čemu se smete? Pa ja se smijem uvek kada Čika Zoki radi neke kerefeke. Da. Dan buba jedna. I ja se smijem Zokiju. Jo, već 20 godina odrasta. Ali ja se najviše smijem baš tim velikim ljudima koji odrastaju još uvek. Zbog čega ste posljednji put plakali? Pa, ovako, ja sam plakala zbog glupana. Jeste. Zato što si ljubomorna na malog batu. Ma nisam ljubomorna na glupana, nego... Znate šta, mama je mnogo zauzeta! Pile, babina, pa to nije razlog za plakanje. Ja sam plakala kad sam čitala i gledala tužne vesti. Da, o nekoj dečici tamo, ali nećemo sada o tome. Tada sam plakala. Vaša najveća želja? Pa, moja najveća želja je da porastem. Da budem velika i da idem na prave pravcate balove kao sve princeze. E, a moja najveća želja je da moja Ida i sva dečica ovog sveta budu zdrava, srećna i vesela. Šta sanjate? Sanjamo... Nove? Pa, baba Verice, šta sanjamo? Pa ja sanjam igračke i tako. Novu godinu! Tako. Ja sanjam bal. Od mirisa stare lipe uvek sanjam taj bal. Da? Pa, idemo na novogodišnji bal! Idemo! Idemo! Koja je vaša simpatija? Pa, ne znam sad da li da kažem. U mom vrtiću ima jedan... pa jeste, baba Verice, ima jedan Viktor, ovako plav kao ja, ali ima jedan Lazar, jedan Laki, on je mnogo simpatičan, tako da ne znam, nekad mi se sviđa jedan, nekad mi se sviđa neko drugi, onako,
Jeste, jeste, ide, to i baba Verica imala, uj, koliko sam ja simpatija imala. A sad je ostala jedna stara simpatija, stara, ali dobro, neću sad ja o njoj, neću. Vaš omiljeni stih. Leptiriću, šareniću, hodi meni, amo. Evo imam lepe ruže, pomireši samo. Ja bih došao, al se bojim kakve igle klete. Pa ubošće me, probošće me i onda zbogom, hopa, svete. Govorio Patak o vrlini mira i da niko nikog ne treba da dira. Slušale su žabe ovo kratko slovo. Kad Patak ućuta, desilo se ovo. Jedan žabac mali pobliže je stao, a Patak ga zgrabi pa ga op probuda. Iz ovog se nešto i naučit dade. Hulje lepo zbore, al nitkovski rade. Da li postoji Deda Mraz? Pa da, postoji! Ma 100% postoji! Je li tako, baba Verice? Vala, tako je! Ako verujemo, onda postoji. Pa. Ako ne verujemo, onda ne postoji. Pa veruješ i ti, baba Verice? Verujem, verujem, samo ime mi kaže. Da. Šta cenite kod drugog sagovornika dijaloga? Ja cenim kod moje baba Verice to što lepo kuva i što zna da vozi trotinet kao Ida. I da, ona gaji prelepo cveće koje, mislim, to je sigurno, nemojte sad tako da me gledate, koje pravi balove, jeste, i deca mogu da dođu na taj bal, a bebe ne mogu. A zašto ne mogu, jeli? Zato što su glupe! I da, što pričaš to? Joj, a volim je zato što je pametnica babina i zato što je dobra i maštovita i pomaže bakaverici da zalivamo cveće. Ali je ne volim malo, samo malo, zato što je ljubomorna na svog malog batu. Da li nešto zamerate drugom sagovorniku? Pa ne znam, pa možda nekad smo malo bučni jajči ka Zoki, pa se malo baba Verica ljuti, ali ma ništa joj ne zameram, ništa. Ma, ja ne zameram, idi ništa. Možda to što je ljubomorna na malog batu i što neće baš uvek da jede. Pa neću kad ne sam gladna. Šta biste poručili drugom sagovorniku? Ja bih moje baba Verici poručila da ostane zavek kod nas u kući i kad ovaj mali mali bata poraste i da zajedno slavimo svaku novu godinu! A ja bih poručila mojoj Idi da zauvek ostane dete kao i njena baka Verica. Tako je, i da praštamo jedni drugima, pomažemo, da ne odmažemo, da budemo veseli, srećni, da ne zavidimo jedni drugima. Vaša novogodišnja poruka. Moja novogodišnja poruka je da ja želim da svi moji drugari i sva deca budu srećna, zdrava i nasmejana i da budu kulturna i da idu u pozorište. A ja, baka Verica, ja imam jednu ovakvu poruku za novu godinu. Već sam rekla da budemo malo
ali makar malo, malo bolji u ovoj novoj godini kao ljudi. Da pomažemo jedni drugima. Da nismo ljutiti, da nismo srditi, da ne zavidimo jedni drugima. Da malo više ulažemo u našu kulturu, u naše cveće, pozorište, da čitamo knjige. Gledali ste Kulturni dijalog.